gledaoci, pratioci, dobro mi došli u današnji novi video. Prije ljudi gledanja, svi like, svi subscribe i naravno nastavite da nas gledate. Evo, dragi moji, pitali ste me na mnogo komentara iz Udina šta je sa babom, je li dobro babo? Babo je malo prehlađen, malo gripa i to, ali hajde da kažem da je dobro. Evo, danas smo naravno došli, svi znate da sam snimala od babe jedan dio krova gdje se naš Muharem Bulić iz Amerike javio. Kupio naravno lim da pokrijemo taj dio gdje treba i naravno danas smo došli taj dio strane da pokrijemo krova. Tu je radna ekipa, Hamdija, njegov otac, njegova braća, moji sinovi, ja i tako ćemo danas, ja ću da po kući poradim što treba dok oni budu pokrivali i onda ću malo kada pokrijemo, Hamdija će snimiti taj dio posla kako je odrađen i eto vidite, ja sam već rekla sa svojim snimkom mnogo toga smo uradili, evo i za mog oca smo nešto promijenili, već sam rekla pomažem ukoliko mogu, ali sada nisam ja što kaže sve moguća da mogu sve da pomognem, ali evo hvala dragom Bogu, Muharem Bulić, moram da i njega još jednom pohvalim za svaku akciju, bez obzira šta koga snimamo, uglavnom gleda ove starije i iznemogle, tako je uvijek evo ušao u ovo, i kod Saliha je pomagao Smajića i kod mog oca, kod dede Namika i svima gleda da pomogne nekako i dede Namiku smo naručili vanjska vrata nova, naručili smo prozor nov, čekamo 10 dana, ali svi Muharem Bulić nekako svojim donacijama ovo nekako privodi kraju. Evo rekao je i ovo da uradimo i rekao je da ćemo vidjeti danas za majstore unutra kad se ovo pokrije, da vidimo šta treba i kako treba da se uradi unutra, da više vlage nema. Mi smo danas svi došli ovdje da uradimo, vidite, to je lijepa je ovo je bila ko mala vikenčica kada smo mi doselili ovdje, ali vada ono kako se godinama ne radi, ne čisti, tako da ono došlo je što kaže kraja, ali ovaj dio vidite. Ovaj dio ćemo danas svi pokrivati, znači nije to sad 14 stabli lima, ovo ćemo pokrivati, odradit ćemo koliko mognemo, kažem opet danas je radna ekipa tu, Handija će isto im pomoć, sada će malo snimiti, ali Handija će im pomoć, a ja ocu da unutra uradim šta treba po kući, obrišem prašinu, liniju, treba veš da operem šta mogu danas dok sam tu prisutna. Mi u nastavku nas pratite. Oni dragi moji, znači gore malo pokrivaju krov, evo vidite kako je to. Ko muško, znate šta muško može uraditi, evo već sam to govorila, ali ovo ćemo ako budu inšala unutra srediti, vidi šta treba materijala, jer naš Muharem je rekao da vidimo danas sa majstorima šta treba i kako treba, pa ćemo vidjeti danas sve kad se ovaj dio krova završi, onda ćemo vidjeti šta treba ovdje, ovaj dio i onaj tamo da se uradi da nema vlage. Ali kada se sad uradi neće to kisniti kao što je kisli, kada se uradi unutra smjesa koja treba, ederpul, stiropol i mrežica, onda neće biti ni potrebe. Ja ću sada danas malo uradim kuću unutra, što treba, znači istriješću čupavce, obrisat ću prašinu, istriješću, palit ću veš ako bude trebalo, sada ću da pogledam. Evo vidite kad ženska ruka u kući fali, muškarci to nekako zbrda s dola sredi, uradi, ali boga mi kad je žensko tu, žensko gleda sve detaljno šta će uraditi. Ima ovdje posla, ali ja ću to sad u sivač malo srediti i ako bude išala do Bajrama, mislim ako bude da ću doći da ovo sredim i okrećim da bude sve čisto, da izopiram i da bude do Bajrama ako bude išala da Bajram dočeka u čisto i uredno. Tako da ću gledat prije na par dana Bajrama da ovo sve sredim, okrećimo jer dotad neće ovo kislit. Potrudit ću se da okrećim kuću da mu bude uredno. I tako. Ovdje ima neki kablova, pošto on će to kasnije tražiti daljinski, ja ću njemu sve ostaviti vamo da on to zna šta i kako. Ovako, smotač dukserice. Šta će? Bit može ono malo sad i gripa, malo i bolestan i svašta nešto. Ali čerke te druge nisu blizu da mu dođu, da mu pomogni. Nego iz Udina kad možeš dođi pomozi, kad ne možeš i ne može. Ali eto, šta da može. Idem čupati s sve strane.
dalje. Ovdje se baš ljudi i ne može toliko uraditi dok se ne okreće i ne uradi. Evo ja sam ono sa svojom jetrvom krećila i radila, ali vidite vlaga djeluje, znači na ovo šta je se sad, sve opet se unišlo i opet se mora i krećiti i raditi, ali nema vezi. Ja ću ovo sve očistiti i onda ću vam kasnije snimiti kako sam ja to malo sredila. Idem drugi stres. Imaju papuče, ja ću svoje patikice na nosat. Idem sad naću sisivač. Savat. Evo danas sam da idemo danas to da sve završimo. Idemo danas akcija, ekipa je tu. Pogledajte, idemo danas da završimo. Da sredimo ovu puncu da više ne kisne. Idemo. Hvala još jednom našem donatoru Muharemu. Ide hamda ga života. Ovdje se ne može praviti. Znači ja sam mama. Pločice koliko može, s time da je ovo sve znači prije krećenja, dok oni gore rade ja ću pospremiti malo u kući, koliko se opet kažem ovdje nema ženske ruke, da to žensko sve radi svaki dan, eto znate same žene kad budete odsutne 7 do 10 dana pa nije tu, ali evo ja sad poslije pokrivanja krova ako bude kad se okreći ja ću svaki 10 dana doći i očistiti pošto sam kažem opet najbliža, iako ima još čirki pa kad one dođu neko ne malo očisti, ali ja ću svaki 10 dana doći i malo čišćenje odraditi kuće, ali tu ako bude poslije krećenja, sada ću ove pločice sve naprskati i ostati da stoje jedno 10-15 minuta, pošto su dobili žutilo, pogledajte, i tako da ću sačekati 10-15 minuta pa ću ih čistiti. Ja ću znači uzeti ubruse, pošto mi je najlakše u brusima, ovdje baš ne znam gdje stoje one stare krpe, a ja nisam podnijela od kuće, tako da ću ubrusima sve izbrisati. Samo prevrnete, znači ubrusi svakako dobro čiste. Svaki neće biti prljav, onda ću kasnije isprati malo vodom. Otiću naći krpe pamučne, jer pamučne krpe ne ostavljaju nikakve dlakice i tako da ću sada prvo ubrusom izbrisati pa ću onda krpom i mlakom vodom. Pratioci, evo vidjeli ste jutro da smo došli kod našeg babi Rešida da uradimo taj dio krova što je kupljenim. Ekipa radna je radila, već sam rekla u videu da je babo malo bolestan, da kašlje i tako.
tako da nismo njemu dozvolili da radi, danas je samo gledao i on će da se zahvali čovjeku koji je naravno donirao. Šta ima, babo, kako si mi? Dobro, kako se vi? Boga mi kašlješ dobro. Ma ja sam bolestan, da Bog saču. Piješ li šta? Ma pijem svaku noć lijekove. A što ne odiš malo doktor? Pa treba ću otići jedan dan. Da vidim i pluća i boli i srce. Nije jedan dan u ponedjeljak knjižicu i pravac doktor, nemoj se zezat. Prvo što je gripa zeznuta, babo, drugo što ne dao Bog da dođe do nečeg većeg od kašlja, ode na upalu pluća. Kad dobiješ upalu pluća, to ne izliječi niko. Zato bolje će se, da što kažeš, se kontrolišeš. Niko. Šta si joj reći? Ma niko reko ne mre izvući kad ti boli zavuče. Pa zato ti kažem, nemoj se zezat, imaš knjižicu, hvala Bogu. Ima, hvala I zato ti iđi na vrijeme, gotovo je kad kasno uđeš, kad šta što kaže se bude. Daj mi reci, su zadovoljan. Ja sam prezadovoljan. I hvala. I neko je pozvao i donirao i uradio i jepo. Evo, kažem opet, moj svekar, moj Hamdo, moji djeverovi su danas došli, pomogli moji sinovi, tako da nismo babi dali da radi. Prvo smo mu govorili, on je htio to da sam skida, ali ja sam rekla nemoj da skidaš, ne dobo da ti pozi, da padneš pa kućeš onda. I tako da je malo nadgledu, on je objašnjavao, pošto je moj otac, što kaže se, dugogodišnji majstor, već je sad u godinama i ne može da radi, i zato se malo i nadgledu i objašnjavao. Ja sad mislim, babo, da više neće pisati. Odlično, sve je odlično. Evo još smo pričali, pošto je naš donator Muharem rekao da vidimo, babo, šta je unutra potrebno, da se vlaga više ne pojavljiva. Ti si mi rekao nešto da je tu i... Fasadeks čeri pa se treba sušiti. I onda kad se osuši dobro, onda moraš okreći slobodno. Ne mi reci, babo, jel misliš da ne bi više bilo vlage? Ne bi, jer tu fasadeks ide čeri na vanjske zidove. Dobro. I tu je priloženo i vjetru, i kiši, i moraš i to i prati, i za šta hoćeš. Ali ne ostaje više na njemu ni žutilo, ni ništa. Ba dobro, moralo je izbijati, babo, i žutlo, gore je već kislo, vremenski, ali evo sad, hvala Bogu, neće kisu. I onda je baš on izrazio želju kad uradimo ovaj krov, evo, hvala dragom Allahu, krov je završen. Nemam šta da kažem što se tiče toga, eto nismo nekog tražu da krov pokrivamo, mi smo radna ekipa, očestita radna ekipa, evo i mi smo završili za majstora, nismo više ne majstora, sad smo kvalifikovani, šalim se ja malo. Treba otvoriti sad i prozore i vrata da se što više isušiva. Evo babo, ja sam baš i u kući sam malo osnovno poradila, već kažem u kući fali ženska ruka i babo već i ne može i tu kažem ako nema ništa, kad poslije ako buda kad uradimo, ako Bog da inšala, kad se sve ovo završi, okreći i sve taj uradi, onda ćemo svaki 10 dana doći ja sad 2, 3 poraditi, hoću da se ti mi ne patiš, ja ću svaki 10 dana doći malo obrisa prašinu i sve da se sredi, jer opet svaki 10 dana kad se to bude dotjeravalo, bude kako treba. Mi naravno zahvaljivamo se našem donatoru koji je uvijek tu i za, rekla sam već, babu, i za dedu Namika, i za svi ljudi koji su ugroženi, čak je, evo, znači, I ja sam zahvalan. I ja sam jučer, znači, onaj dan, evo opet ću vam reći, onaj dan sam objavila na svom kanalu da skupljamo za prehrambene pakete za porodice ugrožene. Sad da li će od tog biti, neće, svi koji žele naravno učestvovati, evo da vam kažem, možete nam se javiti privatno na 061744131. U tome prehrambenom paketu Muharem naš je odmah poslao 250 maraka i poslao je 100 maraka mom ocu Rešidu da kupimo lijekove. Ja ću danas svom ocu dati, on zna šta od lijekova njemu treba, onako kako je on rekao, 100 maraka da ti uručimo od njega, da kupiš sebi lijekove, veli, kaže, samo nek ima Rešid lijekove i da mu ne kisne i bit će odmah dobro. Da te malo nasmijem. Da te malo nasmijem jer si mi nekako bio malo i tužan i nekako, vada i gripa djeluje i kašalje, pa te onda malo i slabo jedeš. Slabo mi skroz jedeš, baš moraš, babo, malo i povesti računa o hrani i malo te cigare možda izvezaju, možda više. Ma ne popuši danas, ma ništa malte ne. Moraš malo jest jer zatajče ti želudac i onda gotovo. Samo slabo jede.
jedem samo, to je. Uzmi neke vitamine, vitaminske tabletice, pa malo konzumiraj, pi, da bi ti malo, što kaže, želudac, organizam. I ti inače, ja kako tebe znam, znači kao dijete, znam da nisi nikad nešto previše jelo, ali sad si mi u zadnje vrijeme, babo, skroz oslabio. Evo i danas kad sam vam stavljala ručak da ručate, svi ste nekako pomalo čopnuli. Ma jo, dva zaloga uzeti, ali ne mogu više. Iako je Ramazan, dragi moji, danas ne postimo kad se radi, inače ovako malo teži poslovi. Gledam da ne postimo i da ljudima pripremimo naravno ručak. Danas sam stavila tu i ručak i sve što je potrebno. Dragi moji gledalci i pratioci, hvala vam na svim znači praćenju, na gledanju, na lajkovanju, hvala našem donatoru koji je uvijek tu i hvala našim donatorima koji su i prije ovoga znači bili sa nama uvijek. Mi ćemo i nastavljati dalje raditi ovakve emisije, pomagati ljudima starim iznemoglim, a tako ćemo i ovo ako želite da se pridružite za prehrambene pakete, možete vam da se javite privatno. Živim i zdravi bili do sljedećeg viđenja. Znači, krov je završen. Eto, hvala im i od mene svim.